Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jednu TV slagalicu. Još malo je ostalo do početka četvrtfinala i večeras će se naši takmičari nadmetati za mesto u četvrtfinalu. Na poziciji plavog takmičara večeras će biti pobednik od juče, Vladimir Mladenov. Dobroveče. Dobroveče. Došli. Hvala vam. Kako je večeras? Pa fino. Fino, lakše nego juče. Pa definitivno lakše. Pa šta je to? Zbog čega toliko tremu svi imaju kad dođu i sednu tu? Pa ne znam, prijatna atmosfera. Prijatna ili je neprijatna? Ne, prijatna atmosfera, ne znam. Rekao sam vam, ne znam odgovor na to pitanje. U suštini, kvize, svi se zabavljamo i nema potrebe za tremu. A nema potrebe, ali nama stalno zamiraju kako vas pitamo za tremu i stalno se svi tresu ovde. Kad sednu pa vas ja pitam, da li možete da kažete svim našim gledalcima šta je to što je drugačije nego kad ste iza kamere? Pa u principu svetlo, reflektori, a i samo znanje da vas gledaju milioni. Pa dobro, jeste, to je dovoljno. Dovoljno za tremu. Mnogo sreće vam želim. Hvala. Neka bude bolje nego juče, ako je moć. Hvala. A na poziciji crvenog takmičara večeras će biti Vladan Maljković. Dobroveče i vama. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro, hvala. Dobro, vi ste nasmijani, opušteni. Predstavite se našem, odakle ste, čime se bavite? Dolazim iz Zemuna, pozajmanju sam mašinski tehničar, oženjem dvoje dece. Sve kako treba, ništa da ne diram. Dobro. Gledate redovno slagalicu? Obavezno. Ili ima neka igra u kojoj ste u kući sjajni? Sve. Svemu. Volim sve, ali ne znamo, vidjet ćemo gde sam sjajni. Dobro, vidjet ćemo malo ovde drugačije. Mnogo sreće vama želim, znate, vaše mesto. Hvala. Sve je spremno, mi možemo da počnemo. Slagalica prva igra. Tražimo najdužu reč. Večeras Vladimir prvi Biroslav. Izvolite. Hvala. Stop. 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 Očara. Stop. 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 K-ar. Ov. Vreme. Vreme nam je isteklo. Vladimire, koliko slova imamo za reč? Sedam. Sedam, također. Da čujemo reč? Otvorio. Nažalost, glagol mora biti u infinitivu. Pročita. I za vas isto to važi. U ovom delu igre nema poena. A sada će Vladan, naša reč je, pardon, provokator, 11 slova. Vladane, sad vi birate slova, izvolite. Hvala. Stop, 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 stop. GSL. Stop, stop, stop. ALO, N. Stop, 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 stop. TN, BO, vreme. Vreme nam je isteklo, Vladane, koliko slova ima vaša reč? Sedam slova. Sedam, vaša? Isto sedam. Isto sedam, da čujemo. Bolesne. Bolesne, koja je bila vaša? Nesloge. Naša reč ima ponovo 11 slova, glasi nelegalnost. Stigli smo do druge igre, moj broj, brojeve prvi bira Vladimir večeras, vidimo koji će biti traženi, izvolite. Stop, stop. Stop.
555, tražimo uz pomoć sledećih brojeva. 513, 2, 10 i 25, vreme. Nema više vremena. Vladimire? Tačan broj. Tačan. 550. 550 prijavljuje Vladan. Vladimir, izvoli. 25 puta. Kako ste rekli? 25 puta. Otvorena zagrada. 10 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta 2. Plus 5. Odlično, to je to. Poen iza vas. A kompjuter je došao do rješenja ovako. U zagradi 25 plus 1 plus 2 puta 3 puta 5. Šanse za poene. Stop, stop, stop. Tražim broj 659 uz pomoć 328, 20 i 75. Vreme. Isteklo je vreme, Vladan. Tačan broj. Tačan broj, tačan Vladimir, broj. Isto tačan. Ali prednost ima Vladan sad, izvolite. 75 puta 8, plus 20 puta 3, minus 2 podeljeno sa 2. Odlično, to je to, poeni za vas, da vidimo šta kaže kompjuter. U prvoj zagradi 75 minus 2 puta u otvorena prva zagrada 20 minus, otvorena druga zagrada 8 plus 3, zatvorene dve zagrade plus 2. U trećoj igri pomoću koraka saznajemo o kom se pojmu radi, a slušamo prvi korak za Vladimira. Prvi od sedam, slušajte. Jedan je pevač. Grupa. Ne. Dalje. Drugi korak. Drugi je bokser. Oskar. Ne. Vladane, pokušajte vi. Dalje. Ima veze s kraljevstvima. Šta bi to moglo biti? Kralj. Nije. Princ. Kako? Princ. Princ, tako je, odlično. Evo ostalih koraka. Čest je junak bajki, ponekad ga pretvore u žabu. Kod Wilda je srećen i poslednji korak, Egziperijev je mali princ. Slušamo sad korak za vas, Vladane, slušajte. To je naslov poznate pesme Jovana Dučića. Dalje. Dalje. U naslovu je jednog od najpoznatijih vesterna. Dalje. Dolar. Ni. Javlja se samo jednom u toku dana. Podne.
podne, tako je, odlično Vladane i evo ostali koraka. Uvek je u sredini. Ima svoje pre, ima svoje posle, u vezi je s brojem 12 podne. Tražimo dobitnu kombinaciju znakova u četvrtoj igri skočko na poteze Vladimir. Vladimir je samo bez nervoza. Izvolite. Pik, pik, tref, tref. Jedan znak na mesto. Srce, srce, karo, karo. Dva znaka, jedan na mesto. Pik, srce, srce, skočko. Tri znaka, nađite i mesto. Srce, pik, srce, zvezda. Srce. Skočko. Tref. Srce. Polako, imate vreme. Skočko, pik, karo, srce. Sjajno, to je to. Vlada, nije od vas očekamo odlučnu kombinaciju, izvalite. Zvezda, zvezda, karo, karo. Nema pogodaka? Herc, herc, pik, pik. Isto? Četiri tref. Četiri skočka. Da vidimo, to je to, odlično, Vladan. Pet igra ko zna zna donosi najviše poena, ali ih je oduzimam za netačan odgovor. Slušamo prvo pitanje od 10 za naše takmičare. Iz kog jezika potiče reč hazard? Vladimire? Francuskog. Iz arapskog je tačan odgovor. Nemački slikar Dürer zvao se. Vladimire? Albrecht. Tako je. Treće pitanje. Dimitrij Nešić je bio matematičar, fizičar ili hemičar? Bio je matematičar. Da čujemo četvrto pitanje. Šta je rubaška? Košulja, kravata ili marama? Vladimire? Marama. Košulja je tačan odgovor. Peto pitanje. Koje klasi životinje pripadaju glodari? Vladimire? Sisari. Tako je. Šesto pitanje. Čije pleme su bili vandali? Može bio Vladimir? Germansko. Tako je. Nicholas Nickleby je naziv dela engleskog romanopisca. Charlesa Dickensa. Koji kanadski glumac je igrao Nika Slotera u TV seriji Tropska vrelina? Robert Stewart. Deveto pitanje glasi. Grad Estoril se nalazi u Portugaliji, Španiji ili Andori? Drži bio Vladan. U Portugali. Tako je. I poslednje pitanje. U fudbalu ponovno ubacivanje lopte u igru posle gol auta naziva se... Vladimire? Degažiranje. Tako je. Ništa nije gotovo dok se ne završe asocijacije. Prvo polje u prve asocijacije otvorit će Vladimir. Vladimir, izvolite. G3. G3. Vreme.
Kolona G, sat. Ne. Vladane? G4. Nula. Start. Nije. G2. London. Kolona G, Greenwich. Tako je. Možda konačno je Vladane? Konačno, Meridian. Tako je, Vladimire, Meridian je rešenje prve asocijacije, sjajno. Rešenje kolone A, zemlja. Rešenje kolone B, linija. Kolone V, projekcije. Greenwich, konačno, Meridian. Zemljen Meridian. Meridian je linija koja spaja zemljine polove i tačke u kojima je u istom trenutku lokalno podne. Meridijanska projekcija u kartografiji. Naziv za početni meridian je Greenwichki meridian. Sada vi otvarate prvo polje, Vlada. G4. G4. NE. Dalje. G3. Svetlo. Kolona G, neon. Da. Konačno, lampa, svetiljka. Nije. B4. Turistička. Kolona B, agencija. Tako je, odlično. Konačno. Reklama. Tako je, Vladane, konačno je reklama. Sjajno, to je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone A, poruka. Kolone B, slogan, agencija, neon, konačno reklama. Reklamna poruka, reklamna agencija, reklamni slogan i neonska reklama. Da vidimo današnji rezultat. Vladan je osvojio 113 poena, a Vladimir 87. Čestitam, Vladane. Hvala. Pobeda u ovakvoj završnici bilo je baš... Pa, malo sreće je poslužila na kraju. Mora malo i sreće da si imao u slagalici, ipak. A ja vam je želim da imate mnogo sutra i u nastavku takmičenja, pa da se vidimo u četvrtfinalu. Hvala. Jer mislim da će vaš protivnik, koliko ste pobedili, želiti da vas vidite. Ja bih ovom prilikom čestitao, odličan je protivnik. Odličan je bio zaista, a vi nastavljate takmičenje. Vladimire, odlično ste se borili. Ja mnogo volim kad neko pokaže emociju. Bravo emociju. Dobro, čestitke Vladanu, ja nisam bio na nivou da pariram nešto ozbiljnije. Ne, vi ste bili na nivou, ali možda ste on bio malo nervozni. Možete, kada ostvarite 2-0, niste zaslužili da pobedite stvarno. A nemojte tako biti sada grubi prema sebi. Meni je mnogo žao što se ovde takmičenje prekida, ali vi ćete se svakako prijaviti, doći nam ponovo, imat ćete iskustva i samo nam recite, taster je ostao ceo, niste ga slomili. Da. Dobro, sjajni ste bili zaista, samo malo sreće, više je imao Vladan. Mi imamo poklon za vas, dobijete voucher za knjigu iz drugog kola edicije Srbije 1914-1918. Zajedničkog poduhvata Radio Televizije Srbije, Zaške kuće Prometeje iz Novog Sada, a vaša knjiga je sad na sve ovo crna knjiga Patnje Srba u Bosni. Dragi gledalci, završila nam se još jedna TV slagalica, još malo je ostalo do početka četvrtfinala i dovoljno vremena da se još neko kvalifikuje za isto. Ostanite uz program RTS-a, želim vam prijatno večer. Doviđenje.